Ćao svima! Pokazujemo kako da u Excelu napravite mapu intenziteta, tabelu u kojoj će podaci u zavisnosti od njihove jačine biti obojeni različitom bojom. Na engleskom se to zove heat map, nisam baš sigurna kako se kaže na srpskom. Vidite, imamo grupu podataka, godišnja prodaja po kvartalima. Zanima nas kada je prodaja bila dobra, a kada loša. Gledajući ove brojeve ne možemo baš jasno da vidimo, jer je to samo gomila brojeva. Kako to da učinimo? Vrlo prosto. Selektujemo podatke, odemo na uslovno oblikovanje, conditional formatting na engleskom, odaberemo skale boja, vidite da imamo više skala sa dve boje, bela, zelena i crvena. Zelena su najveće vrednosti, a crvena najmanje. Ali to nam i nije baš odgovarajuće. Odlučit ćemo se za jednu boju. Zelena boja. Niske vrednosti su zelene, a visoke bele boje. Ni to nam ne odgovara, pa ćemo izabrati obrnuto. Sve što je tamno zeleno je visoka vrednost, svetlo zeleno srednja vrednost, a žuta niska vrednost. Ne moramo da se ograničimo na zelenu boju. Možemo da odaberemo koju god boju želimo. Kako? Odemo na uslovno oblikovanje. Upravljanje pravilima. Uredi pravilo i vidimo koja je boja najmanja vrednost, a koja najveća. Najmanja neka bude bela, a najveća, na primjer, žuta. Nije baš najbolje. Hajde ponovo. Na primjer, drugu zelenu. Sad je možda malo bolje. Svakako možemo da odaberemo drugu boju ili da mešamo više boja. Kako god nama odgovara.